Dobar dan, danas ćemo igrati botanikulu. Prošli put stali smo ovde. Yes. Okej. Okay. Pogledajte prošli klip. U prošlom klipu sam objasnio o čemu se radi. Ajmo da vidimo. Znači, upali smo kod ovog duha. I sad ja ne znam šta. Sad valjda svaki od njih treba da dobije po jednu želju. Sad da vidimo koga da izaberemo. Koga da izaberemo. Ajmo ovog. Ćao. Šta je ovo? Lišće neko. Dobro. Okej. Dva koncert. Šta je ovo? Momci. Šta sad radim? Aha. Čekaj. Šta ti sviraš, dečko, neke čudne gajde. Ali baš čudne. Harmonika. Ovo. Okej, ovo svira trubu. Sve kada pojačam. Aha! Šta je ovo izašlo? Okej. Ovo. Odeše oni. Ovo smo i mi. Ajmo da vidimo koga ćemo sada. Ajmo recimo njega. Šta ćeš ti da uzmeš? Čika pečurka. Ti se vrtiš, jeli? Ti voliš da se vrtiš na ringišpilu. Aha. Okej. Al prdi ovo, čoveče. Au. Šta sad radi? Evo ga. Vrti brže. Aha. Dobro. Ovaj voli ringišpil. Dobro. Kad ćemo da se vratim kući? A si izbio to. Dobro. Ajmo sada da recimo da izaberemo ovog. Kako priča, jelele. Dobro. Šta sada? Šta je sad ovo? Neki sneg. O! Rotkvica jede na mraz. Rotkvica jede na mraz. Bože. O, kretenu. Šta sad? Da vidimo šta je dao. Bomba! Bežte bre, bežte, spasavajte, stavajte glavu bre, bežte! Bežte, spasavajte glavu! Jelka! Neko mene ovdje zajebava. Al ti je želja! Dobro. Debeli će nešto dobro da zatrži, imam neki predosećaj. I šta je sad ovo? I šta je sad ovo, debeli? Odoste. Gde ste vi otišli? Vidi mjesec, ej! Vidje mjeseca! I šta je ovo? Neki bokal? Evo ga, astronaut. Mali astronaut!
Jel mi se učinilo da je rekao one step for man? Odasle! Gotovo. I ostalo je ovog malog. Da vidimo šta kaže mali. Mali je vratio. E, vratili smo se na ono mjesto gdje je onaj pauk što sve jede. I šta sada? Ode! Ode! Idemo ovamo. Živ je! Pa ja sam mislio da ga ubio. Gore bre, beži! Pa ne dole! Ne dole! Gdje se sad pali? Ko su? Šta je ovo? Slušajte kako pričaju. Nemam šta da vam kažem, osim what the fuck je de? What the fuck je ovo? I šta sad sa ovom glavuđom da vrati? Aaaa, otpala mu glava! Čekaj, vidim kako. Dobro. Al te je razcepo ovaj, ili ovaj, kako se zove ovaj, pauk. Baš ga je razcepo. Idemo dalje. Evo ga. Ovaj dalje upija. Koliki si. Ovaj stvara sve više i više malih. Debeli je opasan. Samo pije, pije i stvara. Pije, stvara, pije, stvara. To je njegov posao. Ali smara. Šta je sad ovo? Gdje ćemo? Hoćemo levo, desno ili gore? Ajmo gore. Idemo gore. O ne. Jadan puž. Ostavi pužu na miru, ti stoko bezobrazna. Idemo vamo. Polako da te ne vide, polako. Šta je ovo? Kakvo je ovo biće? To mu treba, okej? Opa. Kuda ćemo, ljudi? Kuda ćemo? Moramo da se vratimo. Dobro. Idemo vamo. Da. Ovo je odedira puža. Idemo levo. Idemo levo. Dobro, noga jedan. Ajde bre, ko seće to? Cima, levo, desno, gore, dole. I šta sad sa ovim da uradim? I šta sad uradim s ovim? Pa to je tražio onaj mali govnar, šta je već ono, ono biće. Ovdje što je. A idemo prvo desno da pogledamo. Idemo gore. Inače ovdje koliko vidim sve je mrtvo, sve su popili ovi pauci glupi. Pogledajte, evo su one pčelice. Sve su mrtve. Sad ćemo mi lepo da damo ovome. Izvoli matori. I šta ćemo sad da dobimo? Kakav je ovo? Otišla su je djeca. Kako plačeš. Šta sad s ovim? Čekaj ovo. Ue. Neko biće, ne znam ja šta je. Idemo ovamo. Idemo ovamo. Ovo je peca ribe. Šta ovaj, tu crva. Treba mu crv. Dobro, ako nađemo crva donećemo ti. Šta je sad ovo? Kvink. Šta sad? Kvink. I šta sad ovo? Kvink. Ok.
Okej. Okay. Vidi mali šta je. To je pesma! Kakva pesma? Dobro, šta sada? Sam ja dobio nešto, ne? Opet ista pesma, ne mogu da slušam. Dosta je pesme bilo! Dosta je pesme bilo, dosta je pesme bilo! Dosta pesme, idioti! Dosta! Dosta! O, idioti! Kad kažem dosta, dosta! Šta je ovo? Kraba? Beži, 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 beži! Ovdje je otišu kraba! Jo, vrate! Dobro! O, bože! Ajmo, idemo vamo. Vama nema ništa. Ovaj debeli traži crva. Idemo gore. Dobro, ovdje imamo petlju. Ćemo levo, desno, gore, dole, ajmo gore. Idemo putem ovamo. Okej. Oj! Pa okopa sam, je. Onda moramo da se vratimo, očigledno. Idemo dole. No vidio sam se. Vratili. Idemo onda gore! O? Šta je ovo? I šta sad sve, šta je ovo? Oooo, ba to je ovo moguće! Gdje god da pođe neki zlikovac je tu. Šta je ovo? Idemo onda ovamo. Okej. Okej. Šta je ono gore? Jel vi vidite nekog malog... govna, šta? Šta sad radim? A vrtim što je ne, što je jača moguća, ali neće da se otkine debeli govnar. O bože. Čekaj, možda ovako, imam ideju. Neće. Ajde bre. Idemo dole onda. Okej. Šta je ono tamo? Neka muva. Dobro muvo. Ovo isto pije cvet. Kom ovi? Šta sad? Aha, treba da ubacimo u ovo. Što je popio sad. Okej. Dobro. Još malo debeli, još samo malo, još malo, jesi dovoljno popio, i šta sad s ovim pužem, ajde bre pije još bre, još jednom moramo to da učinimo, pošto nisam uspeo, iz prve, moramo iz druge, ajde, ajmo debeli. Tako. Daj sve to vamo. I šta ćemo sad s ovim... Dobro. Evo krene! Kako viče ovaj crv. Kako viče ovaj crv? Ajde ponovno. Prpa teka. Da,
tebe, bre! Šta sad? Opa! Aha, moram brzo da klikćem da bi se ovaj prebudio! Ajde! Brže! Ajde! Brže! Ajde! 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 Aha, boli me mi ruka! Opa! Još! Znači moramo da puknemo balone! Da popucamo sve balone. Ajde brže, jao, ruka me boli. Moram sad dve ruke miš da klikćem, jao. Jao. Evo ga, pao je. Mali. A šta će nam taj mali? Dobro, možemo da idemo dalje. Prom, pom. Gdje sada idem? Ovamo. Čekaj, ovamo stebeš. Ovaj, što on traži? Crva, da. Okej. Ništa ljudi, mislim da ću ovdje završiti epizodu. Tako da, ako vam se svidio klip, subscribeujte i lajkujte. Ako vam se klip nije svidio, komentarima napišite zašto. Jer ne čekam sljedeći epizod i bota Nikole. Vidimo se!